Brz, brate, šta je pičkice male, Tapkamo ljudi, tapkamo, evo gaz komentare. Ljubite, brat, brz moj. Brz moj. Tapkamo svi. Brz, brat moj, brz, brat moj. Tapkamo svi. Tako je. Bogani Hamza izgleda da ćeš da budeš večeras isprava. Pazimo Hamzu, nek oblače haljenice, ljudi. Joj, šta vam radim, ja ga ne vadim u vas. Polako, glavanja, Ma ja ga ne vadim u vas. Pa večeras ćete- Slušaj, brz, brat moj, slušaj, večeras... Allahem volio bi te obući u haljine što mogu očima pregledati. Ajde, a slušaj vam to. Bravo Amaru, bravo Imate- Adnale. Jasmine, pročitaj si. Idemo. Slušaj, da vam kažem jednu stvar. Pazimo Hamzu, pazimo Hamzu. Slušajte me, alo, slušajte me. Večeras sad, to je sad, za 2-3 minuta. Najverovatnije da će vas vidjeti Željko Mitrović u haljinicama i možda... Jebote Željko Mitrović, čekaj! Jebote Željko Mitrović. Možda dobijete, Ljudi, nemojte svi tako za bosanski šefa ljudi, moja. Adnale moj, hvala Možda puno, dobijete Amaru. pozivnicu da uđete u reality, jer takve kretene nikad neće sresti kao što ću Ovo vas je sad đubre dobiti. jedno, ono bezobrazno, Ovako, adekvatno samo da đubre. znate. Sad ću Ljudi, vas- molim vas, tapkamo, Zabavno. daj ljudi igramo i tapkamo. Pazimo gore na Hamzu. Šeramo live. Ivane, ti već Pazimo možeš na da Hamzu kreneš gore. po haljini. Ovako, Ivane, ne zna se Hamza, ništa. dobro, idemo. bolje kreni, pa ako Ali može- dobiješ Ale me, nešto hvala. da se iznenadiš. Ljudi, tapkamo. Jebo me ako me ljudi neće tapkaju, majko. Ljudi, pazimo Hamzu, ide Hamza, ide. Ne, pal komentare, što džaba neće ljudi. Pratimo sve ljudi, Adnale moj, hvala puno. Idemo. Adnale, hvala Ajde, puno, ajde. idemo Amaru. Ajde sad, gledaj sad u haljinici kad se obučete. Ajde, tap svi, tapkajte svi. Ljudi, možemo li da krenemo? Halde, ljudi, moramo prebaziti Bosanđerosa. Ljudi, Ma pazimo na Italija, Hamzu. Belgija mi treba ljudi, Belgija mi idu. treba, Belgija. Ajde sad u haljinici, jo Belgija. Može. Ljudi, pazimo snaj! Nema. Ajde. Ne daj me, brate, ne daj me. Idu ljudi. Brate, ne daj me, Dadano. Znaj! Ne daj me. Ljudi, snajpa će 100%. Anele! Snaj! Anele, moj ljubi te boske. O, Molim vas! Anele, Jebem li, misli ste mene ovdje nagusti? Ha? Jasmine, brate moj, patriota, Zoki, Halde, Aleme, Ajde, Bosančeros. oblači stoko jedna, oblači! Ajde, Bosančeros. Ajde, oblači! Ajde! Nemoj da čekam ništa, krv ću ti popit ja! Evo. Brate, pitaj, pozovi taštu, Bosančeros, pozovi taštu, možda ona ima... Nemoj me bava za ta što si me... Ne, oblači! Pozovi ženu, možda čoveče Boži, možda, možda žena ima neku starinsku haljinu da budeš lepši, da se vratiš u prošlost. Igraj krvom, jebem, igraj krv, ja ću... Jebote, vjeruješ Kako ću? to je to. Dadano, moj brat! Mi smo najjači. Jasmine, armijo moja! Ajde sad da vas vidim. Kako joj! Kad mi Belgija dala gol. Tamo da te vidimo. Kamera. Joj, kad mi Belgija dala neki gol, brate. Ajde. Jesu došli? Da ga vidim. Pa neđe, našli maj tu kameru da se vidiš ko čovjek. Prelep si, majke mi, prelep. Okreni se od pozadi. De malo okrenuo. Šetaj sad kao šetaš kao sad sa nekim što te guzi.
Tako šetaš. Tako. Joj, sad ja dajem izazov. Gledaj, sad kad ja dam izazov. Aj, joj. Čekaj da ga vidim Bosančeros u haljinici. Jebome, Bacite, svak me uđeš u jebome. mašinu. Pa čoveče, ja igram sa prostitutkama. Krenite usta glava taja glavonja. Izete, Langić, moj dobri, izete, ljubit. Ja igram sa Tako, Ovako, ja dajem ponosna je izazov. tašta na tebe, kurave, jedne, dve kurave. Ja dajem izazov. Ja dajem izazov. Au, Zole, vereš šta. Ej, ljudi, pa šta je ovo, jebo. Aj,